PR Srpskog kulturnog centra Sveti Sava, Neda Lukić kod nas u studiju. Dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan, bolje vas našla. Evo, pre svega da najavim ono što će se dogoditi početkom januara. U pitanju je paljenje badnjaka, to jest organizovan događaj povezan sa Srpskom pravoslavnom crkvom. Pa tako evo je. Da kažemo ukratko kako će to sve teći. Tako je, evo već četvrt veka, odnosno više, skoro 30 godina, Srpski kulturni centar Sveti Sava zajedno sa Srpskom pravoslavnom crkvom u Subotici organizuje paljenje badnjaka, odnosno celokupan badnji dan od odlaska po badnjak, pa zatim paljenje badnjaka na trgu i kasnije u Srpskom kulturnom centru Guslarsko veče. Pa će tako, eto, i 6. januara 2020. godine biti upriličen taj najradosniji hrišćanski praznik. Koji su to uslovi koje ste sve morali da ispunite da bi se sve, da bi se događaj ispratio i naravno bio bezbedan za sve građane? Pa tako je, zaista eto, publika dođe to popodne, zaista bude lep program na trgu, ali eto, on iziskuje kao i bilo koji drugi događaj, odnosno sva javna dešavanja, okupljanja koja se dešavaju, iziskuju dosta propratnih stvari. Prijava policiji, zatim putevima Srbije, komunalcima, Vojvodina šume. Tako da ima zaista dosta posla i to traje priprema jedno 2-3 meseca unazad, odnosno pre samog badnjeg dana. Tako da zaista dosta ovoj stvari ima i tih pripremnih poslova da bi se taj jedan skup održao i da bi ljudi bili bezbedni. Naravno, prisustvo policije, hitne pomoći, ljudi iz obezbeđenja. Tako da zaista jedan ogroman posao da bi taj dan bio uspešan i bezbedan za sve građane. Ukoliko ljudi žele da prisustvuju ovom događaju, šta je ono i gde je treba da dođu? Dakle, gde će biti to mesto okupljanja? S obzirom da sam u ovom našem predrazgovoru vas pitala vezano za samoorganizaciju pojedinih ljudi, dakle, da li je bolje na ovaj način prisustvovati velikoj koloniji koja je maksimalno obezbeđena i gde ne može doći do eventualnih nekih nelagodnosti ili nepogodnosti za same učesnike? Pa apsolutno, evo, mi ovim putem apelujem da zaista svi građani eto, koji slave Božić 7. januara, odnosno Badnje veče 6. da se zaista priključe ovoj koloni koja je svake godine organizovana. Prosto da se ljudi pridržavaju svih pravila svaki put kada se odlazi po badnjak. Svi budu upozoreni, svima se kažu pravila, ali eto, opet ima nekih odstupanja, ali eto, zaista eto, mi ispred Srpskog kulturnog centra i ispred Srpske pravoslavne crkve apelujemo i molimo eto, da se građani pridržavaju tih nekih propisa i da zajednički tu u nekom miru i eto kako se nalaže da se ode po taj badnjak. Recite mi koje će to biti mesta, odakle će se krenuti i kojim putanjama će kolona prolaziti? Tako, evo, ja ću sad pročitati prosto da, mislim, ustaljene putanje, ali eto da se zna tačno i satnica eto, i ulice kojima se ide. Pravac kretanja kolone u 8 časova, znači startuje se 6. januara u 8 časova, porta Pravoslavne crkve Svetog Vaznesenja Gospodnjeg, zatim se ide Zmajovinom ulicom, Bose Milićević, 8. udarna vojvođanska brigada do Srbija šume. Potom, znači tamo će biti na ulazu ovaj badnjak. Povratak će se organizovati u 9:30, ulicama, odnosno ide se do Majšanskog mosta, put Jovana Mikića, ulica Segedinski put, Maksima Gorkog, Beogradski put, Bajnacka, Senćanski put, Đure Đakovića, Zmajovina i opet do porta Srpske pravoslavne crkve. Znači to je ta prva u stvari ruta odlazak ujutru po badnjak. Dakle, nije samo ova organizacija koju organizujete ovom prilikom i uveče je svakako tradicionalno sada već na trgu paljenje badnjaka. Tako je. Dalji program je to pauzu od par sati da bi se pravac kolone u 17 časova koji će se iz porta kretati. U stvari zapravo okupljanje počinje u 16 časova i 45 minuta. Da bi povorka u 17 časova krenula iz Srpske pravoslavne crkve, ugao Partizanski iz Zmajovine ulice, zatim Zmajovina ulica, ulica Đure Đakovića, Korzo i sve do spomenika cara Jovana Nenada, gde se već eto, tradicionalno zapravo i pali badnjak uz eto, kratak umetnički i jedan jako, jako lep program. Da li možemo da znamo ko će biti učesnici u ovom programu? Tako je, eto, naravno, tu smo i da to najavimo. Zaista svake godine se trudimo da eto, taj najradosniji hrišćanski praznik, nekako deca to
to obeleži. Oni su ipak neko ko unosi mladost i živost. Tako će i ove godine biti. Taj program će organizovati Isidora Ana Stambolić. Biće deca iz Dečijeg hora Srpske pravoslavne crkve, tako da će oni kroz određene pesme, recitacije i njihove nastupe prirediti eto, taj doček Božića, i nakon toga će biti tradicionalno paljenje badnjaka uz tradicionalnu pesmu i ikru. Program se završava kada? U koliko sati? Pa, otprilike program traje nekih 45 minuta do sat vremena. Nije nikada okvirno, ali u nekih eto, sat vremena otprilike programa traje, znači do nekih možda pola sedam. Trg će svakako biti obezbeđen od svih pirotehničkih sredstava. Trg će biti obezbeđen, imaćemo ljude iz obezbeđenja, bit će policija, hitna pomoć, tako da eto, nadamo se i eto, opet molimo da se ta pirotehnika izuzme. Zaista prethodnih godina nismo imali nikakvih problema. Ljudi su zaista sve ispoštovali i eto, bio je lep program. Mirno je proteklo u tom smislu da nema petardi i same pirotehnike. I eto, ja se nadam da će to biti i naredne kalendarske godine, to jest Božić što nam sledi. Nekako mi se čini da je ovaj decembar za vas prenatrpan sa događajima i da je tu organizacija, puno imate tih organizacionih poslova da uradite, i među ostalog tu nam u već krajem januara je i ta Svetosavska nedelja. Pa kako teku pripreme za narednu godinu i naredne događaje u početkom godine u januaru? Tako je, mi eto već par meseci unazad se zaista spremamo za ovaj januar, jer je nama januar prilično natrpan programima, ali zaista lepi su sve povodi. Ovaj decembar zaista imali smo od 4 nedelje u mesecu, mi smo 3 pune nedelje imali program i razne dešavanja. Eto, znači, to je nešto što nam je tekuće, a između ostalog smo naravno spremali i Badnji dan, to je spremamo još uvek, i to je Svetosavskoj nedelji koja je nama onako, tih 7 dana nam je kruna rada, pa zaista nam je onako naporan kraj godine, ali eto, spremamo narednu da to bude još bolje i još lepše. Imali ste tu nekoliko sada u posljednja 2 meseca zaista predivnih promocija knjiga, a evo da napravimo jednu kratku retrospektivu kada je 2019. godina u pitanju. Šta se sve to događalo i šta smo sve imali prilike da vidimo i da prisustvujemo kada je u pitanju Srpski kulturni centar Sveti Sava? Tako je, za nama je, eto, još par dana do kraja godine, ali zaista jedna divna godina je za nama. Dosta smo radili, imali smo dosta gostovanja, dosta tribini, pored klasičnih naših manifestacija koje organizujemo u toku godine. Tako da, onako, slobodno mogu reći, neću biti skromna, da je bila jedna dobra i uspešna godina. Zaista imali smo dosta književnika, dosta predstavljanja knjiga, muzičkih večeri, imali smo monodrame, pesnici su nam razni gostovali, tako da onako jedan bogat program, šaren program, i ja zaista mislim da je publika zadovoljna, jer tu su bili sve eminentne ličnosti iz različitih oblasti, što književnika, što glumaca, što pesnika, što slikara. Tako da jedna uspešna godina. Eto, ja samo želim mojim kolegama iz Srpskog kulturnog centra da poželim da nam, eto, i naredna godina, ako ništa drugo, bar bude toliko dobro. Kada je organizacija događaja u pitanju, šta je ono što Subotičani najviše posećuju? Šta je ono što ih najviše zanima kada je u pitanju program Srpskog kulturnog centra? Pa, ne bih mogla da dam posebno neku oblast, jer zavisi ko dolazi. Neka to bude neko od književnika, nekad neko iz sveta muzike, iz sveta glume, zaista. Toko ove godine smo imali jako puno dobrih tribina i odličnu posvećenost, tako da ne mogu da prosto definišem jednu oblast, jer apsolutno zavisi od toga ko dolazi, ko gostuje, koga ljudi vole. Uglavnom su to aktuelne ličnosti. Imali smo monodramu, Nebojša Dugalić nam je bio za Nedelju pravoslavlja, Matija Bećković nam je bio na Zimu, tako da zaista iz svih oblasti ljudi su oduševljeni i ne bih mogla da izdvojim neko posebno. Kada birate događaje, evo, pretpostavljam da u tome učestvuje i PR tim, dakle, čime se vodite? Dakle, šta je ono što vas nekako zaintrigira da osobu koja, da li je slikar ili iz nekog muzičkog sveta, dovedete u naš grad, ako nije iz Subotice? Pa, zaista mi svi zajedničkim snagama odlučujemo o tome. Eto, svi se zajedno udružimo, prosto pratimo šta se dešava, koje su aktuelnosti iz svih
svih oblasti, eto, sedimo, razgovaramo, pratimo, ali pre svega nama kvalitet najvažniji, da našoj publici zaista predstavimo najbolje stvari, najkvalitetnije stvari, onda samim tim i da to prati, da su to eminentne ličnosti, da li glumci, da li književnici. Zaista vodimo se time da kada nekog dovodimo, da to zaista bude jedan kvalitetan i dobar program i naravno pratimo sve aktuelnosti i eto, na taj način se trudimo da eto, publiku uvek obradujemo, iznenadimo i da prosto u našem gradu imaju priliku da upoznaju neke od njih koji nam dolaze, odnosno goste naše, da to nije samo vezano za veće gradove, Novi Sad ili Beograd, nego prosto da i naša publika ima tu priliku da čuje i upozna naše goste. Dakle, još jednom, evo, prvi događaj koji ćemo sada naredni imati priliku da učestvujemo na neki način u njemu, a vezan je za Srpski kulturni centar Sveti Sava i Srpsku pravoslavnu crkvu, jeste veće za Badnje veče, a mi se svakako do Svetosavske nedelje vidimo. Hvala puno. Hvala vama.